to ti onako na 10 metara, kao što ti kažeš, prvi utisak, delo je malo povučeno, onda kako prilazi, već se smeje, zna o čemu se radi jer su ga zvali ljudi iz kluba da se upoznamo. I onda kreće priča, rekao mi je, Paul Spitz, kome jo, kao desetka, kome jo. I tako, mislim, idol, pa impresija, zamrznuta kad ga vidim. Ove, to ti je super, da. Mourinho, jednom smo se videli u njihovom, u muškom trening kampu. Poželao mi je, samo mi je poželao sreću na utakmici i bio onako prilično ozbiljno, završili su trening. Pa i dalje on ide onako ubrzano hoda, razmišlja o fudbalu verovatno, pa malo čini mi se kao i da sam sa sobom priča verovatno. Planira sledeću utakmicu. Da, Mourinho vrlo ozbiljan sav u fudbalu.